Najpre želim da zahvalim na prijemu. Želim da zahvalim na svemu onome što ste u proteklom periodu uradili za Pirot i Piroćance. Vi ste dobitnik priznanja koje u okviru naše akcije Ljudi za novo vreme ima svoju simboliku, ima svoju poruku, priznanje se zove Eurokorak. I s obzirom na to da ste u proteklom periodu učinili dosta, pre svega za razvoj privrede, vi znate i Tigar Tires i 1. maj i ovaj Tigar i što se tiče infrastrukture, tako da je priznanje stiglo u prave ruke i dobili ste veliki broj glasa od Piroćanaca i članova žirija. Ja se počastvam što sam u vašem kabinetu i što sam mogao da vam uručim ovo priznanje. Nisam bio skoro uzbuđen i da znate. Da znate da sam i ja uzbuđena i zaista sa ponosom sam primila nagradu Eurokorak. Za mene ova nagrada je ne samo priznanje, nego i potvrda da su Piroćanci prepoznali ono što sam vodeći Ministarstvo za nacionalni investicioni plan, danas Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu, što sam kroz moje svakodnevne kontakte sa građanima i privrednicima Pirota radila u prethodnom periodu. I danas kad nema u ovoj zemlji mnogo rezultata, kad imamo ljude koji se svakodnevno bore za sobstvenu egzistenciju, kad su nepoverljivi i prema novim idejama i prema novim projektima, ovo priznanje je utoliko veće, jer ste zadovoljni da ono što radite je u kontaktu sa ljudima, da su ljudi svesni da to što radite je dobro, u njihovu korist, da je vaša politika ispravna i upravo zbog toga moje uzbuđenje da je Eurokorak ove godine dodeljen meni. Što se tiče mog angažovanja u Pirotu, naravno da sam istinski posvećena razvoju Srbije u svim njenim delovima i da je moje i partijsko i životno opredeljenje stvaranje jednake šanse za život na teritoriji cele Srbije. Ali nije to samo izgovorena fraza, to je konkretizacija mnogo malih projekata i onih većih koji treba da omoguće da stvarno ljudi imaju jednake šanse, da u mestima u kojima žive se ne osete poniženim, nego naprotiv da tu rado ostaju, da tu zasnivaju porodicu, da se tu zapošljavaju, da pošteno žive od svog rada i da njihova deca sutra nastavljaju da žive pored svojih očeva i majki, da gradovi rastu, a ne da iz godine u godinu bivaju sve manje. Nekako sam opterećena time da smo jugu i istoku Srbije u prethodnom periodu, u prethodnih nekoliko decenija, pružili mnogo manje nego što oni to zaslužuju. I nikako ne mogu da se otmem utisku da smo kao zemlja dobili dosta upravo tih vrednih ljudi koji žive na jugu i istoku zemlje, a da nismo to u dovoljnoj meri vratili. Zbog toga ja sam na jedan poseban način bolećiva upravo prema ovim delovima Srbije, jer smatram da je njima jako teško. I kad govorimo o projektima, i kad govorimo o investicijama, i kad govorimo o infrastrukturi, i kad govorimo o svemu tome, ja uvek krenem sa juga i istoka zemlje i kažem ajmo od onih kojima je najteže. Što se tiče ovog priznanja, ovo je odgovor nas Piroćanaca na jednu dobru politiku, politiku jedinih regiona Srbije, da bude dobro i Piroćancima i Somborcima i da ne nabraja. To je jedan deo. Drugi deo da je ova politika u Pirotu dobila najviše glasova Piroćanaca, da su u jedinih regioni u Pirotu vodeća snaga i da je sveukupno taj odnos da u svakom delu Srbije bude dobro na neki način deo našeg života. I ovo priznanje pak, što se nas Piroćanaca tiče, je upravo hvala i vama i politici za koju se borite svesrdno. Pa još jedan put, hvala i od mene, ali ne možete vi politiku dugoročno da sakrijete, niti da napravite šminkanje stvarnosti. Politika Ujedinjenih regiona Srbije jeste
dobila najviše glasova u Pirotu u odnosu na druge političke partije. Ali politika je tako mnogo u prethodnom periodu pokazala šta znači istinski voleti svoju sredinu, kao što to radi sadašnje opštinsko rukovodstvo, i šta znači imati dobru vezu između lokalnog i nacionalnog nivoa, i nacionalni nivo koji želi u svakom trenutku da izađe iz svojih kancelarija, ode u različita mesta i kaže ajde da zajednički koristimo potencijale, ajde da stvaramo nove šanse. Mi smo to upravo radili u Pirotu prethodnih godina. I ja danas kad odem i vidim kako izgleda trg u centru Pirota, ja kažem, meni danas Pirot liči na evropski grad koji ima trg koji se razlikuje od drugih centara u Srbiji i koji je iskoristio upravo taj veliki prostor i to bogatstvo koje je imao i kroz skulpture u Prvom maju, ali i kroz inicijative svih onih koji su radili na ulepšavanju tog grada. I kad vidim onu mladost koja je tu u centru Pirota, ja kažem, evo, to je bilo ono što je bilo neophodno. Takođe, svaki put kad se ispred mene pojavi neki zahtev i kad ljudi kažu, e, kako ćemo to da rešimo, ja odgovaram, moramo da nađemo rešenje. Pre nekoliko dana, kad smo našli baš kreativno rešenje da se preko Fonda za razvoj uplati 200 miliona Tigru, to je rešenje da ljudi treba da prime platu, da ljudi moraju da kupe trajna obrtna sredstva, da produže proizvodnju, da ne zaustave ugovore i da ne zaustave jedan takav gigant po kome je Pirot bio poznat dugo godina unazad. Znači, Ujedinjeni regioni Srbije jesu politička partija koja ne poznaje prepreke kad su u pitanju razvoj gradova i opština, koji ima ljude koji su spremni da evo ovog trenutka sednu u automobil i odu tamo gde je teško, koji žele da pokažu da život u Srbiji se ne odvija samo u Beogradu i Novom Sadu i koji žele takođe da kažu nemojte da mi pričate da su na drugim mestima ljudi pametni i sposobni, nego su samo imali veće šanse. E, mi želimo da svi ljudi u Srbiji imaju podjednake šanse, pa da se takmiče sposobnostima, a ne da se takmiče mestom rođenja. Malo čas ste pomenuli prepreke. S obzirom da znamo kakva je situacija u Srbiji što se budžeta tiče, to je prvi deo, i drugi deo one političke relacije. Koliko Ujedinjeni regioni mogu, ako se imaju u vidu i finansijska sredstva Srbije i sveukupna situacija, da realizuju ove projekte, da svima u Srbiji bude dobro? Nažalost, do vremena kad će svima u Srbiji da bude dobro, ili da nastavimo da svima bude dobro, proći će još određeni period. U ovom trenutku Srbija je zemlja sa velikim problemima, zemlja u kojoj ljudi jako teško žive i imaju potrebe za koje nema dovoljno novca u budžetu da mogu da budu kompletno zadovoljene. Ali Ujedinjeni regioni Srbije danas su uradili nešto što je svima u Srbiji jasno. To je da smo onu loptu koja je strmoglavo jurila niz brdicom zaustavili i danas se u Srbiji ne živi gore. Naprotiv, osjećaju se određeni pomaci. Stabilizovali smo finansije, Ministarstvo financija sa Mlađanom Dinkićem je stabilizovalo finansije i sprečilo bankrot države. Da, mi se danas zadužujemo, ali mnogo manje nego što su se pre nas zaduživali. Zadužujemo se da bi vraćali stare kamate i kredite pod povoljnim uslovima nego u prethodnom periodu i zadužujemo se upravo za razvoj. Ne može niko danas da me ubedi da je zaduživanje koje smo imali za izgradnju autoputa od Niša, ili tačnije rečeno od Čiflika do bugarske granice, potrošnja. Nije. Jer ako želimo da sutra ljudi dolaze u ovaj deo Srbije, da ovde investiraju, ako želimo da pokažemo da će Mišelin sutra da ima konkurentne proizvode na svetskom tržištu, a i da popunimo industrijsku zonu, ako hoćemo da sutra Mura kamionima ide u jednom i drugom pravcu iz Pirota, mi moramo da imamo autoput.
I ja ne prihvatam to da oko Subotice smo imali para da uradimo dva autoputa koja povezuju Horgoš i Kelebiju sa autoputem. Treba to Subotici, ali ne prihvatam da danas kad je došao na red Pirot ili Leskovac ili možda Čačak i Kruševac, kažemo, e, mi više nemamo para, dosta je bilo, mi smo izgradili infrastrukturu i zadužili se. To nije politika. Politika je da ravnomerno ulažemo u zemlju, da koristimo naše potencijale i sigurno je da nećemo praviti rudnik pored banje sa toplom vodom, nego ćemo razvijati turizam, znači koristit ćemo naše potencijale, ali i novac moramo da ulažemo na jedan pravedan, a i ekonomski isplativ način. Vi ste već krenuli da odgovarate na moje sledeće pitanje. Koji su prioriteti regionalnog razvoja? Pomenuli ste infrastrukturu, privreda? Pa, to su dve neraskidive stvari. Bez toga ne možemo da... Po hiljaditi put kažem, infrastruktura je osnov za razvoj svega. Jer ako želite da imate razvoj privrede, a bez privrede nema zapošljavanja, danas je ključni problem u Srbiji novo radno mesto, ako želite da imate razvoj privrede, direktne investicije, konkurentnost proizvoda, razvoj poljoprivrede, razvoj turizma, morate da imate infrastrukturu. I mi jesmo upravo i u regionalnom razvoju i lokalnoj samoupravi kao osnovne prioritete postavili razvoj infrastrukture. Uz ove autoputeve koje završavamo, takozvane nacionalne prioritete, ovo ministarstvo je postavilo i dva prioriteta u izgradnji regionalnih autoputeva. To su Moravski koridor i deo od Novog Sada do Rume u Vojvodini. Ali, ajde da kažemo nešto bliže, pored tih regionalnih puteva imat ćemo i rekonstrukciju i ozbiljne radove i na regionalnim autoputevima koji neće biti autoputevi, ali će biti daleko modernije saobraćajnice i već ove godine kao prvi prioritet postavljanje put od Svrljiga do Kalne i dalje prema Jabučkom ravništu. Pre nekoliko dana su dolazili neki ljudi iz inostranstva kod mene koji su prvi put otišli na Staru planinu. I uz mnogo, mnogo pohvala rekli su da imaju i divne staze i da je predivan hotel, da su se lepo odmorili, da je hrana izvanredna, da su ljudi gostoljubivi. I onda su na kraju završili. Jedino što bi nas možda sledeći put opteretilo da ne dođemo je katastrofa vam je put kojim se dolazi na Staru planinu. Mi to ne smemo da dozvolimo. Mi moramo da kad imamo potencijal kakva je Stara planina, obezbedimo sredstva da napravimo put kojim će ljudi rado da dolaze i da se ponovo vraćaju tu. Nedavno su ovde kod vas bili naši predstavnici lokalne samouprave, konkretno Branislav Kostić, razgovaralo se o nekim projektima našim dole. Ja moram da samo dodam svemu tome da je u jednom trenutku došlo do zastoja na relaciji određena ministarstva, izvođači radova, tako da su neki projekti bili u nekom zakašnjenju. Ali moje pitanje se upravo odnosi na to. S obzirom da govorite za lokalni medij, mene naravno interesuje kakva je trenutna situacija i sudbina nastavka nekih projekata koji su u Pirotu započeti. Na neka pitanja ću moći da vam odgovorim direktno i snosim odgovornost za ono što kažem, a na drugi deo pitanja reći ću vam šta planira vlada. Ono što je nekad bilo u NIP, takozvanom nacionalnom investicionom planu, Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu nastavit će da radi. Vi se dobro sećate, Piroćanci se jako dobro sećaju moj dolazak u industrijsku zonu, ta 34 miliona čini mi se da su prave investicije, mi smo tada govorili o tome da ćemo tu imati investitore, ja recimo danas čujem planove D Company iz Babušnice, znate, on je lokal patriota i sve je to lepo, ali će morati se preseliti u industrijsku zonu Pirot zbog toga što mu je infrastruktura ka Babušnici jako loša i kamioni sa velikim... I on je već tamo, već investira. Eto, to je sudbina. I zbog toga i jeste infrastruktura važna takva kakva jeste. Pa da ne govorimo o svim onim ulicama, trgovima, o vrtiću koji je do televizije došao, da se postavilo pitanje hoće li ministarka ispuniti svoje obećanje da će konačno deca u
Belo polje. Polju moći da idu u rekonstruisani vrtić. Znači, ti projekti će sigurno biti završeni. Kompletno, 100% i biti sa primopredajom dati lokalne samoupravi. Ono što planiramo da radimo dalje iz regionalnog razvoja jeste unapređenje putne infrastrukture. U toku 2013. dva mosta koja jesu prioritet, jedan vezuje... To nam je veoma važno i drugi rijenke. Tako je, jedan vezuje industrijsku zonu sa gradom, a drugi predstavlja praktično saobraćajnicu u okviru prstena oko Pirota. To su dva zahtevna projekta vrednosti 90 miliona dinara. Prema mojim informacijama, kompletna je dokumentacija, tehnička priprema se završava, mi ćemo na proleće već raspisati javne nabavke i krenuti da radimo. Međutim, u Pirotu ima i oni projekata koje su i u prethodnoj vladi započela neka druga ministarstva, recimo jedan od njih je bazen. I to je onaj projekat koji je započeo Oliver Dulić u podršci građevini. To ide nedovoljno efikasno i u ovom trenutku ministar Ilić, u čijoj je to nadležnosti, je tražio od vlade dodatni novac da se ti projekti završe, zbog toga što je bio predviđen budžet od 18 milijardi dinara, a u ovom trenutku je to nedovoljno da se svi započeti projekti po Srbiji završe. Pa evo, gledam ovih dana da ni bazen u Užicu, koji je čak i pušten, danas se ne koristi za one namene za koje je predviđen. Ministar Dinkić je obezbedio dodatni novac i ovaj projekat, ceo program u stvari, vezan za podršku u građevini, će biti nastavljen u 2013. godini i ja sam sigurna da će se pirotska deca kupati u zatvorenom bazenu. E sad da vam dokažem da pratim sve ono što radite. Sutra ćete sa gospodinom Čupićem potpisati jedan veoma značajan ugovor. Radi se o NALED-u, da vi znate da je pirotska opština među prvim opštinama proglašena za opštinu sa dobrim poslovnim okruženjem i u okviru te priče. Znate dobro za dobru situaciju u Tigar Tajersu, za probleme koje su imali u Tigru, Prvi maj se polako oporavlja, tako da i ovo što ćete potpisati će biti veoma značajno za dalji razvoj lokalnih samouprava. Pa mi kad, da se vratim na početak, kad govorimo o priznanjima, mi govorimo eto o malim rezultatima. Međutim, onaj stalni svakodnevni rad vezan za podizanje poslovnog okruženja, malo ljudi primećuje u Srbiji i utoliko mi je draže što je se NALED uključio u jednu takvu promociju. Jer kad pročitate, ne samo mi, nego kad pročitaju i oni koji žele da investiraju u Srbiji, pa vide da je Srbija na 93. 86. mestu po poslovnom okruženju, da gradovi u Srbiji nemaju kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, strateška dokumenta, planove detaljne regulacije, da su im komunalne usluge na niskom nivou, da stanje svojine nije u potpunosti rešeno, da odnos između republičkih i lokalnih javnih preduzeća nisu u odgovarajućoj meri vezani, onda se pitate šta mi to sve treba da uradimo da bi sutra investitori dolazili lakše kod nas i da ne moramo da im dajemo novčane podsticaje. Upravo ono što danas radi opštinsko rukovodstvo u Pirotu, to je svakodnevni rad na podizanju poslovnog ambijenta. I to što je opština Pirot sertifikovana kao opština sa dobrom poslovnom klimom, zaista nije samo papir. To je nešto gde oni koji putuju po Srbiji i ulaze u različite opštine mogu na prvom koraku da vide kad uđu u Pirot. I kad je u pitanju opštinski uslužni centar i kad su u pitanju planovi razvoja i kad je u pitanju kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. I čini mi se da Pirot tu baš na jugoistoku Srbije kao opština koja predstavlja ogledalo kad se uđe iz Bugarske, ima stvarno perspektivu da bude i opština u koju se rado ulaže i opština koja ima standard ljudi koji je viši nego okruženje.
Dotakli ste mi nerv. Ja sam rođeni Piroćanac. Pirot je veoma interesantan. Kotlina, Stara planina, očekujemo da prođe jednog dana i taj istorijski gas, imamo koridor 10. Dakle, mi Piroćanci još uvek očekujemo, u jednom delu iz vlade ima pozitivnih reagovanja. Ali da Srbija konačno shvati da nismo daleko i da možemo napred i da zaista imamo neku budućnost ukoliko nas, kao recimo konkretno vi budete ili budu bolje razumeli. Mogu da govorim u svoje lično ime. Za mene Pirot nije daleko. I ja o Pirotu razmišljam kao o gradu u koji lako, rado i brzo i odlazim i iz njega gledam kako izgleda iz perspektive Pirota ostali deo Srbije. U jednom trenutku su se ljutili na mene u Pirotu što je Pirot tako visoko pozicioniran po stepenu razvijenosti i rekli su da, ali mi sad dajemo i više sopstvenog novca za projekte i tako dalje. Danas to više nije tako, jer shvataju da samo ako su visoko pozicionirani mogu da konkurišu za velike projekte. Znate, ako ste vi opština koja je nerazvijena, koja je devastirana, vi dobijate neke projekte koji su mali, zato što imate niske ljudske i kadrovske potencijale, ne, naravno ne ljudske u smislu potreba, nego u smislu mogućnosti da se nešto odradi u vašoj opštini. Imate nizak stepen razvijenosti malih i srednjih preduzeća i nemate takvu vrstu perspektive trenutne kakvu imaju veliki gradovi. Pirot, upravo zbog toga što je bio u drugoj grupi, što je bio tako visoko pozicioniran, se odmah kandidovao za velike projekte. I vi danas vidite da Pirot gradi zatvoren bazen, da gradi velike infrastrukturne projekte, da ima industrijsku zonu, da se na njega računa kad su u pitanju veliki investitori, da svu podršku dobija, da jedna Mura dođe u Pirot. Eto, to je upravo onaj stimulans o kom ja pričam. Želite da budete razvijeni, želite da budete u grupi boljih, jer na taj način se kandidujete za mnogo veće stvari. A tek kad se kandidujete za veće stvari, počinje prava utakmica. Ako vi želite da igrate uvek na male goliće, onda teško da možete da razmišljate da ćete ikad biti Bundesliga. Očekujem od vas, sad postavit ću vam pitanje na sledeći način. Jedna od retkih političkih opcija koja se zalagala za lidere, za jake lidere, bili su Ujedinjeni regioni i mi s pravom možemo budemo ponosni na to da takvog čovjeka u Pirotu imamo, koji je u jednom trenutku dobio poziciju koja je bila veoma interesantna i za nas Piroćance je jako značajno da imamo jake ljude koji će nas predstavljati. Iz tih razloga politika predsednika opštine Vladana Vasića i njegovih saradnika u okviru politike Ujedinjenih regiona je nešto što takođe postaje veoma značajno za autoritet Pirota. Tačno je. Ne možete vi da razvijate jedan grad ako imate lokalnog lidera koji ne razume savremene tokove, savremeno vreme, ne razume ni strateške, ni projektne pravce. Zbog toga su Ujedinjeni regioni upravo zato što su shvatili da nema integralnog sveukupnog razvoja Srbije bez razvoja i Pirota i Prokuplja, kao što vi kažete u najavi Evrokoraka, i Subotice i Vranja i Pazara i Užica. Nema jake Srbije koja će moći da obezbedi sve tako što će na kašičicu da se deli iz Beograda. A da bi se stvorili i jak Pirot i Prokuplje, i jaka Subotica i Vranje, morate da imate čoveka koji vuče, zna da primi investitora, da ga tu zadrži, da ga animira, zna da napravi projektnu dokumentaciju, shvata koji je značaj postavljanja strateških pravaca razvoja, shvata šta znači metodologija one stop shop jednog šaltera za pružanje servisa. Na sreću Pirota, takav je Vladan Vasić, koji je ulaskom Ujedinjene regione Srbije oplemenio regione Srbije time što je donao svoje iskustvo sa jugoistoka Srbije,
a od Ujedinjenih regiona Srbije dobio one partnere koji su zajedno sa njim mogli da kažu ajmo sad u dalji razvoj. I za kraj, gospođo Kalanović, imam zadatak da vam postavim jedan zadatak. Jel može? Naravno. Da što pre, ako je moguće, Pirot postane grad. Vrlo rado prihvatam takve sugestije i ja ću raditi sve da Pirot postane grad. Ali za Piroćance želim da kažem da ni ja nisam neko ko je, kad odgovara na zadatak, lak partner. Gradovi u Srbiji u narednom periodu morat će da razmišljaju o dalje svoje decentralizacije. I ako danas pred mene postavljate pitanje kada će Pirot da bude grad, ja ću da vam kažem vrlo brzo, on ima kriterijume da bude grad, ali će Pirot od mene dobiti zadatak da će morati da razmišlja o gradskim opštinama. I gradske opštine moraju da omoguće da se ne razvija samo Pirot, nego da se razvijaju i oni sekundarni centri, jer nam ništa neće značiti ako i dalje budemo... Od osnovnih ćelija, od mesnih zajednica. Od osnovnih ćelija i od mesne zajednice, jer nam ništa neće značiti ako budemo imali ulickan centar Pirota, a i dalje na televizijama po nekoliko staračkih domaćinstava koji su zadnji, koji zaključavaju vrata u tom selu i prazne određene delove. Pirot je na izvanrednoj poziciji, Pirot je granična opština, on ne sme da se skoncentriše samo u gradu i Pirot će biti grad, ali grad sa gradskim opštinom. Ja vam se zahvaljam što ste govorili za Plus Radio i za naš portal i evo prilike da pred našom kamerom pozdravite Piroćance uz jedan komentar. Vi ste dobili kao priznanje, ovo je proces, jedan započeti ćilim, ovako su stare ćilimarke nekada radile. Dakle, i Pirot tkaje svoj neki ćilim budućnosti, a ovo parče smo doneli vama kao uspomen. Pa, dragi moji Piroćanci, raznežili ste me vašom nagradom i dali mi priznanje da ste primetili ono što sam u prethodnom periodu radila. Ne mogu ja to sama. Ajmo zajedno da Pirot bude grad i to srećan grad. Hvala vam.